sve. Mislim, budimo realni, Legion je zapravo bio ono jako eksperimentalan band za to vrijeme. To je dan danas, ono, ne znam, je li ikad bija iko koje zvuča. Mislim, nikad pa neće zvučati isto tako. Ja mislim da je Legion i Kriest zapravo zvuče ko što, ja ne znam da li što tako zvuči, ali prvenstveno iz jednog razloga što ja ne znam raditi drugčije. Ja ne znam kako se radi ono, ja znam kako su momci došli pa je ono varijanta, ja uopće ne znam da ima te varijante, uvod pa refren pa to ne postoji, ja to ne znam, ja ne znam, ja to pravilo standardno, ja ne znam harmonije, ja ne znam iz kog tonaliteta pivan, koji mi tonalitet više paše, ja ne znam puno stvari, ali znam poslušat i kad mi se nešto svidi, svidi mi se. I radi toga i Legion i Kriest u principu su jako, ono, a diramo se opet nekako, mi uzmemo nekakvu snimku koja je, šta, 50, 60, 100 godina stara, u kojem ima zapravo samo jedan jako zanimljiv vokal ili eventualno su nekakve diple i gajde u tome i skužiš da je struktura i način pjevanja suludo. Onda to pokušaš nekako uklopiti u principu mi napravimo neku svoju obradu toga ili neki način, bolje, ja ne bih rekao da mi napravimo obradu. To je zapravo, mi nismo radili obradu, nego mi smo radili uvijek svoju interpretaciju onoga što bi doživjeli kad čujem, evo možda to je najbolje rečeno. I onda ostane tu nekih tih elemenata, ali se i nadograde nekakve. Ja kasnije poslušam neke od tih snimki, ok, ja razumijem kako je do toga došlo, ali zapravo čak znam i znaju se promijeniti puno stvari.